Mnogi ljudi zaljubljenici u ovaj grad, evo kao što ste imali priliku da vidite u prethodna neka dva minuta, iskazuju svoju ljubav prema Beogradu kroz video snimke, kroz snimanje Beograda iz drugačijeg njihovog ugla, u ostalom onako kako mi to činimo svakog dana u emisiji za Beograd, dakle gledajući i pričajući o Beogradu i Beogradu iz našeg ugla. Predstavljamo vam jedno takmičenje koje je već tradicionalno u našem gradu, više puta smo u prethodne dve godine rada u emisiji za Beograd govorili i evo ove godine takođe najavljujemo za vikend i sa nama je u studiju emisije za Beograd gospodin Dragan Radosavljević ispred Saveza Srbije za bodybuilding i fitness i jasno vam je o čemu je reč i šta će se dešavati u našem gradu tokom vikenda. Dobrodošli. Bolje vas našao. Ja bih prvo želeo u ime članova upravnog odbora Bodybuilding Saveza Srbije, svih naših članova takmičara da pozdravim vas i vaše gledaoce i da istovremeno pozovem u subotu 24. oktobra da dođu u Dom sindikata da pogledaju naravno prvenstvo Srbije u ovom našem lepom sportu. Ono što je interesantno naglasiti da mi svake godine konstantno povećavamo broj takmičara koji učestvuju na tim takmičarima. Ako uzmemo u obzir da smo pre 10-12 godina bili presrećni ako se pojavi 40-50 takmičara na prvenstvu Srbije, odnosno Jugoslavije tada, ja danas mogu sa zadovoljstvom, da kažete broj. Naravno, da najavimo oko 200 učesnika na jednom prvenstvu Srbije. Znate, sad tolerancija plus, minus, ne, ali... U odnosu na druge zemlje, izvinite što vas prekidam, gde smo po broju učesnika? Pa vidite ovako, što se tiče Balkana, po broju takmičara i po rezultatima i uspesima, mi smo tu barabar sa Bugarima, naravno, samo što je kod njih mnogo više finansijski moment prisutan nego kod nas, i tu su još i Rumuni. Znači, u okviru Balkana mi se veoma dobro kotiramo, u okviru Evrope tu smo negde, od 10. 15. mesta, pa naravno, koliko para, toliko i muzike. Ko je najbolji, ko je, kako da kažem, najangažovaniji u ovoj oblasti od zemalja u svetu? Pa, u Evropi, da krenemo od Evrope, u Evropi tu su Rusi, Poljaci, Španci, tu ima i Italijana koji se pojavljuju, povremeno i Francuzi, ali uglavnom ove istočne zemlje, kažem, Rusija, Poljska, imaju jako dobre takmičare i jako dobre takmičare. Mi pokušavamo da ih dostignemo, da ih stignemo koliko uspevamo. Ali dobro, trajete i borite se i ovoga puta ste imali značajnu podršku, čini mi se, dakle, i određenih institucija. Naravno, ja mogu da najavim veoma lepa dešavanja i događanja u samom našem sportu, jer naši takmičari na ovom takmičenju u subotu, koje je kvalifikaciono za učešće na evropskom prvenstvu i za svetskom prvenstvu, jedna se održava u Španiji, druga se održava u Budimpešti. Ja bih sada samo da kažem kategorije koje će da budu zastupljene, jer upravo to je interesantno i govori o tome koliko se povećava broj takmičara, da smo mi jednostavno bili u prilici da neke kategorije delimo na više kategorija, jer nismo mogli jednostavno da postignemo da u jednoj kategoriji ispratimo po 20-25 takmičara ili takmičarki u jednoj kategoriji. Znači, mi ćemo u subotu imati standardno juniore u dve kategorije, do 75 kg i preko 75 kg, žensku kategoriju fitness, žensku kategoriju body fitnessu, žensku kategoriju jednu. U fizik, to je nova kategorija koja je zamena, to je blaža varijanta ženskog bodybuildinga, koji je jednostavno prošle godine prestao da postoji. Znači, nisu toliko mišićave, ali su zategnute. Ali su uvežbane, da kažemo taj termin, uvežbane. Zatim imamo tri kategorije u bikini fitnessu, do 163, do 166 i preko 166 santimetara. Upravo, eto, nekada je to bila jedna kategorija, pa su bile dve kategorije. Sad smo već prisiljeni da menjamo u tri kategorije, jer toliko takmičarki ima da jednostavno ne može se postaviti. Bikini fitnesse su i one nabildovane mnogo mišićave ili ne? U kategoriji fitnessa uglavnom su akrobatski elementi, odnosno gimnastički elementi zastupljeni, naravno uz... Naravno, prateći fizički izgled jednog vežbača koji se aktivno bavi sportom. Da, da. Zatim imamo kategoriju muškaraca u fiziku, onda imamo body classic, dve kategorije, imamo veterane, to su naši takmičari koji su stariji od 40 godina. Interesantno je da mi u ovom muškom fiziku smo prisiljeni bukvalno da podelimo u četiri kategorije. Jer toliko takmičara imamo da jednostavno
moramo da podelimo u četiri kategorije. Dakle, vežbaju Beograđani. Ne samo Beograđani, pričamo prvenstvo Srbije. Da. Ali dobro, mi pričamo o Beogradu u glavnoj emisiji. Ali što znači da je dosta kao sport zastupljeni na prostoranje bodybuilding? A mogu vam reći da je Beograd centar. Beograd je centar i po broju vežbača i po broju takmičara. Da. Mnogo klubova imamo ovde u Beogradu. Znači, mi imamo ovde četiri kategorije u muškom fiziku. Do 174, 188, do 182 i preko 182 cm visine. Naravno, prateći, imamo formulu kako se ta visina i meri, šta, naravno, da, kako i težina. Određuje, da. Imamo dve kategorije u bodybuilding klasiku. Da pojasnim malo jače što znači klasik. To znači, ne onaj surovi bodybuilding, jednostavno jedan sportski bodybuilding gde se preterana mišićevost baš i ne ceni toliko. Znači, jedno skladno, uvežbano, lepo muško telo, da ne kažem, klasik. Znate, sama reč sa značinom. Samo još da razgraničimo prvi dan, šta je drugi dan, satnica, za ljude koji hoće da dođe da vide. 24. skup takmičara je u 11 sati, od 12 do 13 je merenje takmičara i prijavljivanje takmičara, od 16 imamo prvu grupu kategorija, tri kategorije, od 18 imamo zvanično otvaranje, program otvaranja i nastavak sa svim ovim ostalim kategorijama. Zaboravio sam malo pre da kažem, obavezno one četiri bodybuilderske kategorije, do 70, 80, 90 i preko 90 kg. To je za subotu. U nedelju se prvi put, ja evo, ispred Saveza Srbije ponosno mogu da kažem, prvi put se održava jedan internacionalni kup Beograda u organizaciji Beogradskog saveza za bodybuilding i fitness. Šta to podrazumeva? Podrazumeva mogućnost učešća svih takmičara iz okruženja. Znači, sve zemlje iz okruženja, a nadamo se da će ih biti preko 150, gde je obezbeđen jako bogat fond nagrada. Ja mislim da je negde oko, ajde da ne pričamo, ali da. Veoma bogat fond nagrada. Skup takmičara je u 12 sati u Centru za kulturu Palilula. To je tamo kod Hale. Dakle, nije dom sindikata drugog dana, nego ustanova kulture. Drugog dana je u Centru za kulturu Palilula. Pozivam prvenstveno Beograđane, a naravno i sve ostale. I ljude koji ti dana budu bili u Beogradu, da. Naravno, da dođu da pogledaju, jer verujte mi, ako mogu da garantujem, imaće šta da se vidi. Da, svakako je jedno serijsko iskustvo. Kvalitet, od našeg sporta kvalitet prati i ovaj kvantitet. Znači, to je nešto što, eto, možemo da budemo ponosni. Naravno, sve to doprinosi naša izuzetna saradnja sa Ministarstvom sporta i omladine. To sam htela da pomenem. Upravo među najaktivnijim savezi smo u implementaciji novog zakona o sportu. Što podrazumeva i saradnju sa antidoping agencijom, znači borba protiv nedozvoljenih sredstava, upravo tako da... Ovo sve što gledamo na takmičenju, tu dopinga nema. Naravno da ne treba, ne bi smelo da bude. I prolaze kontrole određene, jel? Naravno, ja ne mogu da garantujem i da potpišem da, ali u svim tim kategorijama ne bi smelo da bude prisutan doping. Vi možete da ocenite po nečijem izgledu da li neko koristi nešto ne zna se. Pa naravno, pa hemija čini čuda, znači iskusan sudija sa stažom, tako znači. Vidi i eliminiše, da se dešavalo? Naravno, dobija negativne poene ili se jednostavno udalji sa bine. Jer jednostavno želimo da primenimo taj novi zakon, da se konačno uvede red malo u taj naš sport. Jer mi smo bili do sad ozoglašeni kao eto, čim je doping u pitanju, eto su bilderi. Da. Nemojte ljudi... A onda postaje osvanu novinski naslov i pa vidimo svašta. A onda vidimo da se mnogi drugi sportovi koji su tako bezazleni. I mislilo se da nema. Mnogo više nego naši takmičari. Tako da, naročito lepo sarađujemo sa antidoping agencijom. Tu je naravno i Savez sportova Srbije. Sve one prateće institucije, Zavod za sport, gde se vrše medicinska provera se vrši naših takmičara. Jer da kažem, svaki naš reprezentativac ne može da nastupi za reprezentaciju, odnosno da učestvuje na internacionalnim takmičenjima, dok ne prođe proveru u Zavodu za sport i dobije garanciju, naravno, i od doping agencije i od Zavoda za sport, da je to zdrav, da je jedan normalan sportista koji radi i vežba. Hvala vam puno, gospodine Radosavljeviću, na izdvojenom vremenu. Mi pozivamo Beograđane i ljude koji će sutra i preko... Ne, pardon, subota i nedelja biti u Beogradu, da dođu na prvenstvo. Znači, subota prvenstvo Srbije, nedelja otvoreni kup Belgrade Open 2015.
izvolite da vidite ono što je najlepše u našem sportu. Došli vidite, a možda vam se i dopadne, pa i vi probate. Naravno, pa da. Pa upravo to jeste vid promocije našeg sporta, da ne bude samo, eto... Samo pokazivati i gledati druge kako rade, može neko i da se uključi svakako. Naravno, ovaj sport je u svetu mnogo više cenjen nego kod nas u Srbiji. Ja, nažalost, to moram da konstatujem. U svetu se mnogo više i fitness, i body fitness, i klasik, i bodybuilding na kraju krajeva ceni nego kod nas. Ne znam zašto je to tako, ali mi pokušavamo taj stereotip da razbijemo. I kvalitetom, i kvantitetom. I lepo vam ide. Naravno, uz veoma, veoma veliko angažovanje našeg predsjednika Gorana Ivanovića i kompletnog upravnog odbora, koji primenjuje sve ono što je propisano da konačno uspemo. Hvala vam puno na izvanrednom vremenu i puno sreće na ovim takmičenjima. Hvala i vama na ovom vremenu i da pokušamo da promovišemo ova dva događaja koja su stvarno vredna pažnje i treba ih pogledati. Svakako.